Kao što smo i najavili i kao što vidite, došlo je vreme za prelistavanje dnevne štampe. Sa nama je Dobro Savdević iz Centra za društvenu stabilnost. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, dobrodošli. Evo, kod mene je dnevnik, kod Dragana, večernje novosti, tu i politika. Mi smo pregršt naslova pripremili. Pa da krenemo od onoga što je baš aktuelno, jel? A to su predstojeći izbori. Iskusni poslanici i za novi mandat. Dakle, liste su spremne, proglašeno 8 izbornih lista. Kako vi komentarišete? Evo, vidimo DSS i POKS zajedno za parlament, tri Šešelja u trci za parlament i Beograd. Imamo SVM treće na glasačkom listiću za parlament. Dakle, dosta toga što bismo mogli da prokomentarišemo. Jeste, parlamentarni i beogradski, kao i lokalni, u još nekim lokalnim samoupravama, izbori su raspisani 15. februara i oni će se održati 3. aprila. 3. marta će biti raspisani i predsjednički izbori. Republička izborna komisija je do sada proglasila 8 izbornih lista. Neke liste izlaze u koaliciji stranaka. Dakle, prva na izbornom listiću će biti Srpska napredna stranka pod nazivom Aleksandar Vučić, zajedno možemo sve. Posle toga vi ste spomenuli da prva stranka koja je stranka nacionalnih manjina predala je izbornu listu jeste Savez vojvođanskih Mađara. Pored njih izbornu listu je predala i Srpska radikalna stranka, Srpska stranka Zavetnici, Demokratska stranka Srbije zajedno u koaliciji sa Pokretom obnove Kraljevine Srbije u koaliciji NADA. Pored njih Socijalistička partija Srbije, onda stranka muftije Muamera Zukorlića, Muftin Amanet, pod sloganom nazivom Muftin Amanet. Očigledno je da ćemo imati mnogo lista. E sada, dakle, izbori su raspisani pre skoro nedelju dana. Mnoge stranke još nisu uspele da skupe potpise, što je, eto, možda ukazuje na njihovu podršku i koliko imaju birača kada ne mogu da za nedelju dana da skupe 10.000 potrebnih potpisa. Jeste, neki su izašli sa starim licima. Recimo, opozicija, ja se sećam te priče da su govorili kako će izaći sa novim licima. Vidjet ćete vi naša nova lica, to će biti i mladi ljudi. Ja sam pogledao njihovu listu, pre svega nisam video mlade ljude, a njihovi kandidati, nosilac liste Marinika Tepić, koja je izuzetno poznata javnosti, možemo čak kažemo da je poprilično kompromitovan. Dakle, to su ljudi koji su već dugo u politici, ali dobro, to je njihova stvar. Vjerojatno su izašli sa najboljim što oni imaju u svojim redovima. Srpska napredna stranka je izašla sa eminentnim ljudima, sa ljudima koji su od integriteta u struci, koji su odlučili da pomognu Aleksandru Vučiću u njegovim naporima da Srbija nastavi i dalje da se razvija u budućnosti. Pred građanima Srbije 3. aprila će biti izbor. Ja sam uveren da će odlučiti dobro, da će izabrati budućnost, da neće želiti da se vraćaju u prošlost i nadam se jednoj fair i poštenoj utakmici 3. aprila. Također se nadam da će kampanja biti fair, da neće biti teških reči u kampanji i da će građani, da će stranke i koalicije izborne liste izaći sa programima, sa idejama i to možemo da vidimo kod vlasti. Dakle, vlast, njihov slogan i njihova kampanja jeste dela govore vlast koja izlazi i polaže račun građanima šta je uradila u prethodnom periodu i daje neke ideje i rešenja za naredni period. E sada bilo bi poželjno da i druge stranke i druge koalicije izađu isto takođe sa svojim idejama i sa programima, a ne da se to svede na neke napade ili nešto slično. Da, vidjet ćemo kako će se sve to odvijati u naredna dva meseca. Mi smo tu da pratimo i naravno priželjkujemo fair igru sa obe strane. Pa tako je, to je svima da. U cilju. Petrušev dolazi u Beograd 28. februara, teme razgovora, region i kriza u Evropi, Putinov bezbednjak, dakle sa Vučićem, zabrinutost zbog regrutovanja ekstremista sa Balkana za ratne sukobe u Ukrajini i ovome dodaju na trećoj strani večernje novosti isto da se na zapadu kuva opasan scenarij uvlačenja Bosne i Hercegovine i lažne države Kosovo u alijansu, stežu NATO obruč oko naše zemlje.
To su sad dve različite, da, ali bilo mi neprijatne teme. Vrlo neprijatne teme, kompleksne teme i sad ajde kako da uspem to što kraće da objasnim. Ajde prvo da kažemo nešto oko Ukrajine. Situacija u Ukrajini je poprilično kompleksna i složena. Ja se iskreno nadam da će prevladati mir, da ćemo imati diplomatsko rešenje. Sada vidjet ćemo koliko je to zasnovano na mojoj nadi ili na nekim činjenicama, ali ono što sam pričao sa nekim ljudima koji prate ukrajinsku medijsku scenu, u Kijevu je poprilično relaksirana situacija. I nemamo, ne, oni nemaju takav utisak kakav mi imamo ovde, da svakog časa može da izbije rat, što isto može nešto da govori o fabrikovanju te priče. Danas je dan D, sutra je dan D, tako je, i koliko smo samo čuli puta da je dan D tog i tog datuma, pa sad nije tog i tog, već će biti nekog i drugog, to je jedno zapadno fabrikovanje da će Rusija da izvrši agresiju na Ukrajinu, iako čujemo od strane Rusije da Rusija nema nameru da napadne Ukrajinu, da želi da razgovara. Juče je bio, ako se ne varam, i sastanak Makrona zajedno sa predsjednikom Rusije Vladimirom Putinom i oni su zajedno zaključili da treba doći do diplomatskog rješenja u što kraćem mogućem roku kako bi prevladao mir i bezbednost. Moram isto da napomenem da su nama i Ukrajina i Rusija bratski i prijateljski narodi. Ne treba zaboraviti da Ukrajina poštuje naš teritorijalni integritet i našu teritorijalnu celovitost. Dakle, nije priznala lažnu državu Kosovo. Rusija nam je naravno mnogo puta i pomogla. Imamo najbolje odnose sa Ruskom federacijom. Zbog toga situacija jeste kompleksna, ali u slučaju nadam se da se neće preliti i kod nas, ali u slučaju neke eskalacije, kada govorimo da je to ukrajinska kriza, to je ipak onda i svetska kriza. Ako dođe do ozbiljne eskalacije, ako dođe do sukoba, to će biti svakako svetska kriza koja će se preliti i ostaviti određene reperkusije, negativne posledice, ali opet se nadam da do toga na kraju neće doći. Sad ste spomenuli Ukrajinu, dakle, i politika, naslovna strana. Ukrajina se priprema za rat uz pozive na mir. Putinov i Makronov telefonski razgovor u kojem je ruski predsjednik rekao da NATO podstiče Ukrajinu na vojno rešenje situacije u Donbasu smatra se poslednjim mogućim i neophodnim naporima da se izbegne veliki sukob. Pa tako i mi možemo da čujemo sa ruske strane da oni na ovo gledaju i upravo to što smo govorili, fabrikovanje priče da će Rusija da izvrši agresiju na Ukrajinu, da je to u suštini povod Zapadu da što više vojnog oružja NATO-a približi granicama Rusije. I to je ono što naravno Rusiji i smeta. Naša država se naravno priprema. Danas je zakazana i sednica Saveta za nacionalnu bezbednost. Predsednik Republike je zakazao sednicu. Mi razmatramo čitavu situaciju kao odgovorna država i na istoku Evrope, ali i o tome šta se dešava u regionu. Videli smo, tačnije čuli smo od predsednika Republike da Srbija ima i dovoljne rezerve i hrane i gasa ako, ne daj Bože, dođe i do nekog lošijeg scenarija. Kako može naša uloga da bude u svemu tome? Evo, pišu novosti, stežu NATO obruč oko naše zemlje. Da li sve to može da utiče na našu odluku koju ćemo stranu više podržati? Pa sad kada pričamo oko ovoga, to je jedan scenarij o koji se već duži niz godina može čuti, a to je da će se ići u tom pravcu da Bosna i Hercegovina nevezano od stava Srba i Republike Srpske uđe po nekom hitnom postupku u NATO pakt i da lažna država Kosovo isto uđe u NATO pakt i samim tim bi onda naša država bila potpuno okružena zemljama koje su članice NATO saveza. To, kada gledamo, kada posmatramo ulazak u NATO pakt je moguć samo konsenzusom. E sada, nisu sve članice ni Evropske unije ni NATO pakta priznale lažnu državu Kosovo, ali ono čega se možemo pribojavati, to jeste možda i baš zbog ove sada situacije u Ukrajini, da dođe do promene toga kako jedna država može da pristupi NATO savezu, dakle da se izmeni, da ne ulazi više se
putem konsenzusa, već nekom većinom, dvotrećinskom većinom ili kako oni to budu odlučili, dakle da se olabavi ulazak jednoj zemlji u NATO pakt. Naravno, naša država će uvek braniti naše nacionalne i državne interese i ja sam uveren da će i predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić i naša država se uvek boriti za našu južnu pokrajinu, za naš narod, za našu baštinu u sastavu Republike Srbije. Tako je, evo kad ste već spomenuli predsednika Republike, strana treća u današnjem dnevniku, Srbija ide u dobrom smeru. Dakle, Srbija ide u dobrom smeru, poručio je predsednik Aleksandar Vučić i dodao da mora još mnogo toga se uradi i napravi, ali da je do sada postignut značajan napredak pre svega u ekonomiji i infrastrukturi. Pa jeste, nekako poslednje godine, možda nam je to sada i šokantno, mislim da i predsednik to isto rekao. Navikli smo uvek da pobeđujemo u sportu, da donosimo medalje u sportu, a sada smo eto postali ipak i neki lideri u ekonomiji, u privredi. Probili smo se i na tom polju. Danas je Srbija najbrže rastuća ekonomija u Evropi. Urađeno je mnogo toga. Samo kada pogledamo jedan podatak, a to je da je ono što je bila prosečna plata 2012. godine, danas je to minimalna plata. Dakle, dobro, ali i cene rastu i sve se tu menja. Sad pa dobro, ali kada gledamo inflaciju, mi imamo najnižu inflaciju i verovatno ćemo imati nižu inflaciju od Nemačke sada na kraju ove godine, što su stvarno egzaktni pokazatelji da naša država ide u dobrom pravcu. Pogledajte koliko se gradi. 290 fabrika je otvoreno od 2013. godine do 2022. godine. U Novom Sadu je otvoreno 7 fabrika. Koliko je Novi Sad imao fabrika do 2012. godine? Pa nije imao ni jednu fabriku. Dakle, u nekom prethodnom periodu su se fabrike zatvarale, danas se fabrike otvaraju, ljudi se zapošljavaju, nezaposlenost je nikada manja, danas je nezaposlenost manja od 10%. Imamo i onaj podatak da se mladi, obrazovani ljudi vraćaju u našu zemlju. Od oktobra 2020. do novembra 2021. nekoliko desetina hiljada se vratilo u našu zemlju. Naravno, to je posledica i koronavirusa u Evropi i njihovih rigoroznih mera i svega toga. Ali pogledajte sada dve krize koje su zadesile Evropu i svet u poslednjem periodu. To je zdravstvena kriza vezana za koronavirus i energetska kriza. Naša država je pokazala da je sistem jak. Mi smo se borili bolje nego druge svetske zemlje sa koronavirusom. Jedina smo država koja je uspela da obezbedi 5 vakcina i sve vakcine za građane koji žele da se vakcinišu. Što se tiče energetske krize, isto smo uspeli dobro da prođemo zbog prijateljskih odnosa Srbije i Rusije, ali i prijateljskih odnosa predsednika Aleksandra Vučića i predsednika Vladimira Putina. Dakle, a upravo u tim vanrednim situacijama država pokazuje jačinu i tu se vidi koliko je država jaka. Da li će sistem da pukne ili će sistem da prebrodi tu vanrednu situaciju? Da, i ovo samo ukratko da vas pitam o kandidaturi predsednika Vučića. On je objasnio da se o njegovoj novoj kandidaturi za predsednika Srbije još uvek razgovara i da će ta odluka biti doneta krajem februara ili početkom marta. Pa dobro, kao što sam i rekao, predsednički izbori se raspisuju 3. marta. Srpska napredna stranka je demokratska stranka, oni će razgovarati na svojim organima i doneće odluku. Ali ja mislim da građani od Aleksandra Vučića očekuju njegovu kandidaturu zato što su videli brojne rezultate u prethodnom periodu i misle naravno da će mu dati, i sve ankete pokazuju da predsednik Aleksandar Vučić uživa ogromno poverenje građana Republike Srbije i da bi pobedio u prvom krugu predsedničkih izbora. Tu smo da ispratimo sve. Hvala mnogo. Hvala vam. Hvala puno.